dosegnite svoje dobro. I desit će se da pre nego pozovu, ja ću im se odazvati. I dok još govore, ja ću uslišiti. Dosegnite svoje dobro. To je novi način da kažemo. Pre nego što pozovu, odazvaću se. Vaše dobro vam prethodi, dolazi pre vas, ali kako da dosegnete svoje dobro? Morate imati oči da vidite i uši da čujete, inače će vam umaći. Neki ljudi nikada ne dosegnu svoje dobro u životu. Oni kažu, moj život je uvek bio težak, sreća mi se nikada nije osmehnula. To su ljudi koji su uspavani za svoje prilike ili zbog lenjosti nisu dosegli svoje dobro. Čula sam za ženu koja je grupi prijatelja ispričala da 3 dana ništa nije okusila. Oni su se razleteli da ju nađu posao, a ona ga je odbila. Objasnila je da nikada ne ustaje pre 12 sati jer voli da se izležava i čita razne časopise. Njena jedina želja bila je da je ljudi zdržavaju dok ona čita Vogue ili Harper's Bazaar. Moramo se čuvati da ne skliznemo u utupelo stanje uma. Uzmite izjavu. Potpuno sam budan za dobro koje mi pripada. Nikada ništa ne propuštam. Većina ljudi samo je delimično budna za dobro koje im pripada. Jedan učenik mi je rekao, kada ne sledim svoje predosećanje, uvek se nađem u nevolji. Ispričat ću vam priču o ženi koja je sledila vođstvo svoje intuicije, što je dovelo do zadivljujućeg ishoda. Prijatelji iz obližnjeg grada pozvali su im da dođu u posetu. Imala je vrlo malo novca. Kada je stigla do cilja svog puta, kuća je bila zaključena. Prijatelji su nekuda otputovali. Bila je očajna i počela je da se moli. Rekla je, beskonačna mudrosti, daj mi neki siguran znak, pokaži mi šta da radim. Usvestio je sinu o naziv nekog hotela koji se uporno ponavljao i kao da je bio ispisan velikim slovima. Imala je taman toliko novca da se vrati u Njujork i ode do tog hotela. Na samom ulazu u hotel srela se sa starom prijateljicom koju nije videla godinama, a koju je tom prilikom srdačno pozdravila. Prijateljica joj je ispričala da živi u tom hotelu, ali da odlazi na nekoliko meseci pa joj je predložila. Zašto ne bi živela u mom apartmanu dok sam na putu? Ništa te neće koštati. Žena je zahvalno prihvatila ponudu i začuđeno je posmatrala delovanje duhovnog zakona. Sledeći intuiciju, dosegla je svoje dobro. Svako kretanje napred postiče želja. Nauka se danas vraća Lamarku i njegovoj teoriji o snazi želje. On tvrdi da ptice ne lete zato što imaju krila, već imaju krila zato što su želele da polete. To je posljedica podsticaja emocionalne želje. Dobro razmislite o neodoljivoj moći misli. Mnogi su većinom u magli, donose pogrešne odluke i idu pogrešnim putem. Moja služavka je u vreme božićne gužve upitala jednu prodavačicu da li dan pred Božić imaju najveću gužvu. Međutim, prodavačica je odgovorila da je to dan posle Božića, kada ljudi mahom žele da zamene stvari koje su dobile na poklon. Na stotine ljudi bira pogrešne poklone zato što ne slušaju glas svoje intuicije. Bez obzira na to šta radite, zatražite da budete vođeni. To štedi vreme i energiju, a vrlo često i ceo život jadikovanja. Sva patnja potiče od oglušavanja u intuiciju. Ako intuicija ne izgradi kuću, oni koji je grade, to čine uzalud. Steknite naviku predosećanja i uvek ćete biti na čudesnom putu. I desit će se da pre nego pozovu, ja ću im se odazvati. I dok još uvek govore, ja ću uslišiti. Kada se rukovodimo duhovnim zakonom, pomažemo da se desi ono što već jeste. U univerzalnom umu to je u vidu ideje, ali se iskrenom željom jasno ispoljava u stvarnosti. Ideja ptice je bila savršena slika u božanskom umu. Ribe su uzele tu ideju i željom se pretvorile u ptice.
Da li vam vaše želje donose krila? Svi bi trebalo da pomognemo da se dogodi neka na izgled nemoguća stvar. Jedna od mojih izjava je: neočekivano se događa, moje na izgled nemoguće dobro dešava se sada. Ne preuveličavajte prepreke, veličajte Gospoda. To znači veličajte Božju moć. Prosečan čovek premišlja o svim preprekama i smetnjama koje su tu da onemoguće ostvarenje njegovog dobra. Spajate se sa onim što primećujete, pa ako preprekama i smetnjama poklanjate nepodeljenu pažnju, one postaju sve gore. Poklonite Bogu svoju nepodeljenu pažnju. Ponavljajte u sebi: Božji putevi su dovitljivi, a njegovi metodi izvesni. Božja moć je nepobediva, iako nevidljiva. Pozovi me i odazvaću ti se i pokazati velike i moćne stvari za koje i ne znaš. Pri ostvarivanju svog dobra moramo da obratimo pogled, da odvratimo pogled od nepovoljnih pojava. Ne sudi prema izgledu. Uzmite neku izjavu koja će vam pružiti osjećaj sigurnosti. Duga ruka Božja nadvija se nad ljude i okolnosti, kontrolišući situaciju i štiteći moje interese. Zamolili su me da izgovorim reč za čoveka koji je trebalo da ode na poslovan sastanak sa na izgled beskrupuloznim čovekom. Sastavila sam afirmaciju i ta situacija se završila pravedno i na ispravan način, u isto vreme dok sam je izgovarala. Svi smo čuli citat iz priča Solomonovih: dugotrajno nadanje mori srce, ali želja je ispunjena, drvo je životno. Kada iskreno želimo, bez strepnje, dosežemo ono što želimo i želja se jasno ispoljava u spoljašnjosti. Ispunit ću vam pravične želje vašeg srca. Sebične želje, želje koje štete drugima, uvek se vraćaju da naude svom pošiljocu. Ispravnu želju možemo da nazovemo odjek beskonačnog, jer predstavlja već savršenu zamisao u božanskom umu. Svi pronalazači dopiru do zamisli o stvarima koje pronalaze. U knjizi Igra života i kako igrati kažem da je telefon tragao za belom. Često dva čoveka dolaze do istog otkrića u isto vreme, jer su usaglašeni sa istom zamisli. Najvažnija stvar u životu je da omogućimo da se dogodi božanski plan. Baš kao što je slika hrasta već u žiru, božanski plan vašeg života je u vašem nadsvesnom umu i na vama je da u svojim poslovima stvorite savršeni model. Tada ćete voditi čudestan život, jer su u božanskom planu svi uslovi trajno savršeni. Ljudi prkose božanskom planu kada su uspavani za dobro koje im pripada. Možda bi žena koja voli da se izležava i čita časopise trebalo da piše za njih, ali njena lenjost oslabila je svu želju za napredovanjem. Ribe koje su poželele krila bile su budne i žive. Nisu provodile život na dnu okeana čitajući Vog. Probudite se, vi koji spavate, i dosegnite svoje dobro. Pozovi me i odazvaću ti se i pokazati velike i moćne stvari za koje i ne znaš. Sada dosežem svoje dobro, jer i pre nego što pozvah, odgovoreno mi je.